Halo bre, gde ste bre, ludaci bre, jao. Pa gde si bre, brato? Šta ima? Batke bre, pa nismo se čuli naš koliko dugo bre, brate moj bre. Ima. I ti Ken, i Velja ovde bre, Leskovac bre, brate. Jesi, Veljo. Mi, ne boj se, nismo porasli. Da. Koliko god da se ne čujemo, ljudi, mi... Čekaj, kažite mi šta ima novo, jeste dobro? Evo, brate, pravo da ti kažem, lomimo... Ja sam vidio da panda nešto raspoložen, batice, ima neku kombinaciju za večeras, a kakav san sam imao, znači na brzinu ću da ispričam i onda čekaj, ću da iskomentarišem neke stvari i zadruge. Čekaj, kakvu prvo kombinaciju imaš? Stani, čekaj, koju kombinaciju imaš, to prvo nam reci. Pa kombinaciju neku, batice, kakvu kombinaciju, čim je nasmejan, bate, da nema uši, smejao bi se oko vrat, razumeš me? Pa da, brate. Ljubite, pa, brat, dobro. Pa ljubite, ajde, brate. Gledaj, slušamo. Slušaj san, majke mi moje, znači, ja na pusto ostrvo negde tu i ti se šetaš, tražiš neko kamenje, brate moj, sada se ne izražavam baš nešto tu, ali ja bejzbol palicu izvadim, brate moj, i mi to slomimo sve, tu palicu, razumeš, razčepimo je, i ja i ti, batice, 24 sata zagrljeni, gledam u, znaš ono, sunce kako ide, i zalazi i još jedan put ne staješ, brate. Ne mogu da veruj, znaš koji trip, brati ću. Jepa, da nismo bili na Merkuru, čim je zalazak trajao 24 sata. Pa ja sam legao pod bejzbol palicom, razumeš, i onda je to bilo vrlovatno uzrok toga. Gde pa tebe da sanjam, rekao, što pandu, brate, ne razumem, što nisam Kendija sanjao. Nego, Kendi me ne može tretira kao ti. Znači, čekaj, znači ono, Oliver Mandi zbog tebe mi tucao kamen i onda ti i ja zagrljeni gledamo zalazak sunca. Da, brate, volimo se, ja i ti, najviše na svetu. Znaš šta je čudno, e? Šta, brate? Spavam ja, sinoć. Kako? Spavam i ja, sinoć, i budim se oko 3. Dobro. A se budim, brate, kao da kasnim negdje i kao da sunce tek izlazi. Pa jebote, nisi bio baš daleko od izlaska sunca. Pa čuješ šta ti kažem, znači mi smo gledali zalazak sunca, ja sam nestao i u tom trenutku sam se probudio i video izlazak sunca. Da li je moguće, brate? Ali me zajebaš sada? Otišao si u šutom u plavu. Ne, majke mi, white widow, šta je bilo? Purple haze, šta? Pa bit će da je ova amnezija haze. Da, ne znam, ima blue amnezija. Ludilo. Ludilo mozga, brate moj. Slušaj, brate, samo ću da komentarišem zadrugu. Ajde. Znači, pratim je od jutra do večeri, veruj mi. Da. Evo ovako. Hoću da iskomentarišem Dalilu. Ajde. Jedno čudno biće koje je došlo tu da se pravi da bude, na primjer, Stanija Dobrović je već mirna, da bude Maja Marinković otprilike, znaš? Da. E, i sad ona tu nešto, pazi, sa oženjenim tipom je, flertuje sa carem, mislim, oni ne čuje šta ona njemu kaže, beži, bla, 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 ali vide se emocije velike. Dobro. Ali nikako da je sakriju. Znači, ti si jedan od onih koji veruje... Znači, slušaj, krivo mi je što plače. Znači, ušao bi u zadrugu na 3 minuta, samo da joj kažem šta imam da joj kažem. Ništa ne bi vulgarno bilo, nego da joj kažem šta radi u izolaciji. I zašto to radi čoveku? Nek mu kaže, brate, ne volim te više, prijatno doviđenja, gubi se, nemoj da me smaraš, a neko se pola sata opet s njim, pa opet sa ovim, i ona ne zna šta radi. Treće, Mensur. Dečko izgubljen u svemiru i prostoru. Znači, njemu je, pazi, 90% ti je prosečna inteligencija IQ-a. Da. E pa on ima ispod, znači, tih 90. Aha, misliš da je... On nema pojma, znači, on bi djevojku, pošto sam ja Crnogorac, ali nisam takav, on bi djevojku vezao za 100 i da ne mrda. Znači, da. Niti WC, niti ništa. Da. Da li me razumete, ljudi? Dobro, to je to povjerenje u vezi, što je najbitnije. Dalje, hoću da kažem nešto za cara. Ajde. Pošto se mnogo kurči, izvinite na izrazu, ušao bi mu u zadrugu, samo da mu pokažem
Šta znači batine? Pa dobro, brate, ne bi valjda sebi napravio problem taj. Ga, pošto on kaže, naš, nemoj na distancu da im praziš, kao on je kickbokser i to, ošurio bi ga od batine. Ali uđeš, zadužiš se 50.000. A i sramota da ga bude da uzme, brate, da muva... Što on je uzao, brate, o tu čapičku ima, pa ima bre Irmu, pa ima... Ima bez set dobrih devojaka tamo. Lepih da i dobrih devojaka, jeste, potpuno si u pravu. A reci nam jednu stvar, brate, čekaj, ti misliš da bi ti mogao da mu, što si kaže, pariraš, jesi vidio kako je on ovog Peleta, a Pele je bokser isto? I nije Pele bio jedini. A? Jel ti misliš da je visina i korpulentnost u tuči nešto značajno mnogo? Ne mislim, brate, ali se i ne kurčim previše, isto ti kaže, ja sam nizak. Samlao bi ga dole i zaključao bi ga da bi mu vrat slomio, razumeš? Da, da, dobro, nećemo baš da sada, eto bo. Da ti sad ne pričam šta sam trenirao i gluposti, ja u džabu, ali bilo bi mu, znači, kraj. Da. Zato što nije fair. Nije fair, brate, prema dečku, vidi ga da plače. Da. Vidi ga da se muči, pa pusti je u pizdu materinu, pa ima i bre, gledaj koliko imaš bre, šta se se zalepio, koliko budala. I sad će Maja Marinković da mu uđe možda i onda će da bude Maja Marinković, čao. Maja ima da ih bije. Misliš da će Maja da zatvori tu priču ako bude ušla? Pa kraj, Batiće, tu nema, Dalila se pomera, znači 100.000 km od cara. I to je, nema ni prilazak. Pa ja bih voleo iskreno da se to desi, da vidimo kako bi izgledalo onda sve to, da li bi se Dalila stvarno pomerila ili ne. Ja sam zvao da me bre ubacu u zadrugu, ne treba mi ni honorar, ni ništa mi ne treba. Da pravim cirkus, da vidiš šta znači cirkus. Samo da im objasniš neke stvari. Znači, ne treba mi pare, imam ja pare puno, razumeš, ne treba mi pare uopšte. Samo malo da se zezam, da im pustim Zujku i da odem, Batice, da izvozim budale i da ih naši da odem. Kaka je Velja, doktor. Veljo, ajde glasaj za highlight ovaj iz početka emisije što smo puštali neki od ona tri, ako si gledao. Pa, brate, šta sam video? Video sam sa Mensurom, valjda, tako? Da. Ja mislim da jeste s njim. Da, ima Mensur i Milica. Mensur i Milica. Miljana i Zola. Da. E, da, Miljana i Zola, da li si bio sa nekom drugom, da li si bio sa nekom drugom za kunicu, je li tako? Da. Nisam na kondemi, znaš. To je taj, za njega glasam, brate, Miljana, i molim te, jesi spavao sa nekim drugim. Da, da, dobro, nije spavao. Ja spavam u tvojoj majici. Vidi, on je odgovorio regularno, kaže, nisam spavao. Nisam jednom drugom. Ne laži, jesi spavao sa nekom drugom? Ne, nisam spavao sa nekom drugom. Zato što su bili budni, razumeš, radili su svašta nešto. Pa naravno, možda spavaju i da vode ljubav. Ne razumem to, spavaj si spavao. Tako mogu da spavam. Što žene pitaju uopšte, zašto žene pitaju jesi spavao s ovom, razumeš? Ko da je to bitno, što možda si čoveče umoran. Možda si samo umoran bio i pao tu i zaspao. Treba da te pita jesi ti ovu... Da, i kao ništa, kao ona ga odradila ta druga, to ne kopiram. Pa ne, Doro, Miljana je, pazi. Ona je tu blizu mene, znam je, radi leko od druga, jednog kao konobarica, rekao sam ti pre. Ja je znam mnogo dugo, znači, veruj mi da je sestre pustila u promet. Znači, ja sam tu po Nišu, se vrtim, razumeš, levo, desno imam tu neke prijatelje. Ko je koga pustio u promet, brate? Pa lepo, brate, pustila ih je, razumeš, za keš, razumeš. Ko bre? Da, Miljana Kulić, brate, njenu sestru, onu Tamaru, kako se zove ona, srednja, Ana, Tamara, kako li deše. Dobro, i šta sad, Miljana? Lepa je cura sve, da, brate, za 50 jura imaš je kad god poželiš. Ajjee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 e
pravo na Pajen, daj... Da odemo za Niš i da startujemo samo tu neki viski levo, desno, dobar auto, verovatno i ti imaš, imam i ja, i odemo tamo da viš za 50 jura šta radi. Brate, oni nisu imali kuću gde da žive. Da Miljana nije ušla po zadruge i po... Ovde je već bila sve, i da nije sestre puštala sestru, u stvari ovu srednju, da nije puštala u promet, oni su živjeli samo u jednu sobu. Buraziru, ovo su neke sada stvari, nemam pojma, izrekao si svašta. Brate, ja sam to vidio svojim očima.
Ne pričam ti sada da te lažem nešto. Znači, ja sam vidio, oni imaju veliku, ogromnu kuću koju Siki nije završio. Siki je sa mnom robijao. Od 2001. do 2006. sam ja robio do pobune. Da. Razumeš? E, on je bio tu zbog silovanja mlađih deteta nekog, znaš? Au, kralju moj. Brate, veruj mi, kunem ti se, ja sam bio u B paviljonu, on je bio u C paviljonu, Kapedom Niš, zato što je pobegao, nije smeo da ovo, pa se zatvorio tamo u C paviljonu, na treće krilo, gde su iz Novog Pazara svi, i Novog Pazarci su ga čuvali, i na kraju su ga zatvorili u izolaciji, jer mu je život bio u opasnosti, razumeš? Jer tad je bilo sve otvoreno, moglo se šetaš, da odeš u C paviljona, kafu, da ovo, da ne dužim. Znači, da. On je bio za silovanje. Dobro, brate, ja ne znam, ja bih sada ispitnaš... Znači, to ne može niko da mi kaže da nije, jer ja sam bio tad na robi. Da. Dobro. Znaš o čemu se radi? Mi bismo sada možda čak i tebe ispitali ovde još koju stvar, ali jednostavno to ćemo možda da uradimo... Pa, brate, silovo je maloletnicu, šta? Gledaj, to ćemo... I tu ko je pored toga, udario je valjda 2-3 puta i udario. Čitali smo presudu, brate. Gle, kad neko dođe novi, uzemo se presuda i čita se za šta je, gde si, šta si, kako si, razumeš? Da. Taj kodeks neki ima u zatvoru, evo Kristijana, pitajte te kog hoćeš. Da bi znali, da bi znali... Evo Kristijana, pitajte, zar nije tako? Znači, kad dođe novi, uzemo se presuda, se pročita za šta ležiš, prijatelju. Da. Da bi znali i ostali s kim imaju posla. Ne, a svi kim imao, brate, taj deo. Gde je posle i nastavio valjda tu, pa je dobio po nekoliko meseci i tu na nogice i levo, desno. Ali Siki, bokser, takozvani, koji nije imao ni jedan meč u životu, znači on je bio za silovanje. Od 2001. do 2006. dokumentovano mogu da mu, da to uradim, da odemo u KP dom i da izvade, znači im i prezimo njega i da vidite da je ležao. Brate, rekao si... I oni su Miljanu puštali da radi po selendrama kao konobarica, da bi posle završila tamo, znaš, u koju već emisiju i u koju televiziju, i tu je bila gde je dete napravljeno i kako je napravljeno, pa onda prešla kod vas i izlazi od vas i pravi kuću, brate. Kuća je sad Tebra, znači Hollywood. To ti kažem, Burazerče. Dobro, izneo si dosta nekih ozbiljnih stvari. To ti kažem, izneo si stvari neke ozbiljne. Brate, pa ja sam čekao baš ovu priču, razumeš, da se ja otvorim. Dobro, ali gledaj, to jedino sad ne znam, mi bismo mogli s tobom da pričamo o ovome, ali kao možda van kamera ili onako nekako da ne bude sve u live programu, iz kog razloga? Niko njih osim Miljane nije učesnik reality, a nas Miljana faktički zanima. Ti si sada, evo, pustili smo te, rekao svašta nešto. Ima tu ljudi koji mogu... Da, Miljana je radila po selskim, šta kažem. Okej, nije sporno. Ima tu sad nekih ljudi koji su ovo možda čuli, pa možda čak i dobiješ neki poziv. Ako ih interesuje ta strana priče i ako je ovo sve što ti govoriš, možda neka je to istina. Ne, nikakav problem, brate. Ako interesuje Pink, RS, nije problem da dođem sa Beograd. Da dam intervju, razumeš? Da. Da dam lep intervju, znači, i sa Milanom Miloševićem i sa bilo kim s kim treba da razgovaram ili sa vama, da vam ja objasnim neki stari, da vam kažem šta je stvarno tu. Kristijan što je pričao nije lagao. Da. Dobro, brate. Kad se sađao sa Milanom, nije lagao sekundu. Burazeru, hvala... Kristijan je duša jedna, brate moj. Hvala ti što si se javio, jak si lik, čujemo se... Hvala vam, brate, baš nas uželeo za vas, majke mi... Ljubite, brat. Reko, to je to, brate moj. Zovi kad god možeš, Burazerče. Ostani tu. Hoću srcići moji. Ne srcići moji. Ajde, brate. A će večeras opleteš, jao. A će bude. Ti, ti, mi, ti, vrti, srci. Koje će bude? Kuće će, vidimo. Ljubite, brat, ajde, čao, čujemo se. A za močanje, ja rekao jednom pograđaninu vojsku, ajde, idemo da močamo, on me gleda, kaže, šta bre? Šta da razgovor? Rekao, da močamo, bre, brat. Ne znam, idem s tobom, ne znam šta. Rekao, jao, bre, idemo da pišamo, bre. To je ona varijanta kad se vratio mali iz Leskovca, sa faksa u Leskovac, kaže, mama, šta je to paprika? Pa paprika, bre, sine.
Volimo te, brate. Ćao, ćao, budi dobar, ostani tu, gledamo i naredne preglede. Eto, čuli smo sva što se čuje u ovoj emisiji. Da, ozbiljna priča. Malo se našalimo, a budemo malo i ozbiljni. Da.